Y pues este cuchillo, bonito. Dios, vestíbeme. Jo, tady je opičku materi. Vali radi. Gde ste šmekiri, šta se radi? Evo opet posle dugo vremena opet nastavljam sa YouTube karijerom ovako. Snimam igricu The Evil Within, mislim da je. Nabavio sam slušalice, i nekako sam uspeo da namestim kamericu za facecam, ne znam kako, znači preko telefona snimam, nemam pojma. Da ne duži mnogo, znači koliko sam ja shvatio s priče, preskočio sam jednu kad scenu. Ja mislim da se sad dolazim u neku ludnicu, bolnicu, šta je već, nemam pojma gdje će da me jašu i gdje će da mi rade svašta dok mi ne poradi mašta. Ovo ja mislim da je ovo prvi deo, ima i drugi. Za sad prvi deo, ako preživim onda dobro, pa ćemo da radimo i drugi. Ajmo u klub kuće. Miriše krv, pa miriše krv. Engleski mi nije jača strana, tako da. Don't let anyone else through this door. I can be an extra set of eyes. We don't know what's happening here. You're a backup. Koji si kurac dolazi uopšte? Ja se nadam da mi sad... Šta mi je ova slika trepka nešto? Gle. Ja se koji... Mislim da će da kasni face cam, pošto jebi ga. Što ne mogu da trčim brzo? Neko je živ. Ko je živ, gledaj šta je ovdje. Ajde, mrtva. Šta si desilo? Pa desilo se. Desilo se, gdje će da me jašu. Ovo je inače kao igra, nešto na principu Resident Evil, voljda. Šta sad radim? Imam nešto uzeti na ekipi, šta neka utoka, nema ništa. Ko je? Kamera, sad nam ovo je verovatno bilo, pa sad kao gledam. Šta je ovo jebo tebe? What the hell? Ja isto. Video me je. Šta mi treba kova kamera? Nešto jebem mi. Već su me jašali. Neki pacov, to vidim. Ja mislim na glavačke, ovo. Čujem muve. Vidiš, ljudi... Šta je ovo jebo, majko svoju? Ovo je koja kad sam bio mlađi. Mada i sad mi što sam bolje, ljudi. Malo što... Ovaj kad sapio vam, pravi mese za mesar. Čekaj. Tam sam je nos. Ne vidim li fes... Ovaj nos trebam uzim. Vjerovatno. Ali... Malo što... Čekaj. Nos i utrobu. Ali, nema to već u početku. Space. Čekaj, šta radim ja ovdje? Ja, kakva opuštajuća muzika, bate. Do vatika je. Uzeo sam nož, ljudi. Sad će da ga fiknem, da se ne muči.
Šta će sad da me jaše ovdje? Ovaj debeli šta će? Pa neću valjda sad noćićem da krenem njega, on ima mačetu jebote bol. Controls, aha. Da se šunjam, pa da, da se šunjam. Beži u pizdu materiju. Čekaj, stavlja da radim. Real space. Ključevi. Mental hospital, ja sam u mentalnu bolnicu. Onda hospital monak mi smije kao. Ovo je ben. Beži dok se ovaj nije vratio, begi. A sad, ja ne znam gdje treba da idem. Da se će, evo ga vraća se. Neće valjda ovdje kod mene da dođe. Ček, ček. Space. Ne seri da sam polovio iz prve. Isključuj to i mamu ti jebem. Zatvori vrat. Ne mogu da zatvorim, beži onda u kuhicu. Sad kad mi izađe neki... Šta je ovo? Od kada u mentalnu bolnicu imao vi što kolju? Malo ti šprici i pustite kući od bolnicu. Sve ti jebem da ti jebem. Uvijek smo toliko sve. Ja moram da begam. Mogu se krenet nazad. Ne mora da se krenet, liš. Otvaraj. Stigo me. Šta gotovo? Eti kuc. Kuc. Šta je ovo? Gdje sam mi pao sve? Ljudi... Dobro. Jako se došli, ne znam šta je ovo i... Space cream bar. Dobro. Čekaj, ovaj je povređen i gledaj. Gledaj kako hoda. Odi. Kod nas se kaže odi. Vjerovatno... Ovdje, da. Checkpoint. Biće jebada. Čekaj. No da neki utuku, nešto, grickalicu, nož, bilo šta. Nema ništa. Ovaj hoda kao mrtvak, on je već odlučio da je mrtav, ali ga uvijek. Neće uopšte se... Penisa, jebim ti majku nesposobnu. Koliko snimam ja već? Jebim, ajde da snimamo sljedeći checkpoint. Pa za početak. Vidim jednog okolica. Iako mu ja sad priđem, a on ustane. Where's the exit? Exit? Pa koji si kurac? Dolazi uopšte ovdje. Exit, tražiš exit. Exit. Exit tražiš. Mamu ti jebem šuntov. Čekaj, te da idem. Aj prvo da obiđem ovo ovdje. Nema ništa ovdje. Ima ova vrata. Gledaj kako hoda, sve ti jebem. I zamisli sad dođe ovaj sa motorku i gdje će onda pobegne? Space tam, ajde. Ajde penis. Ovo je exit, a? Exit djavo, ođe moj tuki.
Ajde, ajde. Gledaj koliko sporo ide. Dođe mi da okrenim te, kada zaspijem te. Ajde, ajde. Čekaj, exit, a? Je li ovo exit? Mamu, ti jebem, ima li nešto da se uzbude? Space pickup, ma šta će mi, šta je ovo? Ne interesujem, uopšte me ne zanima. Mene zanima neka utoka, neki kurac. Palac. Checkpoint. Ajmo šmalo. Čekaj, imam li autosave ovdje? Imam kurac. Nema. Iz ovih vrata mene će čeka jašanje. Ima da me jaši. Neće. Ništa ja ovdje ne čujem. Nit pa vidim. Nit pa sam našao nešto. Ali me nervira što ovako hoda. Hold space. Aha, vidim ga. Citrl hide. Našao me. Našao me. I sad sam se sakrio po ovoj. Ali čujem se što to vidi. Tako pumpa, puf. Malo preskače. Ja vidim da me vidim. Aha, evo. Ovako ja kad sečem drva, original. Ne znam kako će se gleda ludak. Opasac. Opasac. Čekaj, kada ćemo da se meriti? Checkpoint. Ljudi, u narednom klipu ću da izađemo odavde, znači ostavimo ovdje do daljnjeg. Obavezno se subscribeujte na kanal i lajkujte klip. Puno bi mi značilo, a mi se vidimo u narednom epizodu. Ćao!